kuvarica i drito pek. Vole la punci. Zagledali se nas gore. Ja merko neku sobu, nađem neki posao. Al pojavi se Đoka, pekar iz Dušanove ulice i ode moja kuvarica. Sad ona njemu kuva, on njoj mesi lebac. Oboje imaju po 150 kila i meč. Samo će jedan dan da puknu. Rekao nešto pamet. Pa jo! Pamet. Pametno pričaju vi pametni, a mi po duši. Ajde, nemoj da mi filozofiraš opet, nego... Gde smo sad? Počeo je da priča o kolubarske pice. Ajde, kolubarske. Begamo mi, a bega i narod. U jednom momentu ne znam bre ko će koga peda prestignu. Sve dok Živojin Mišić nestade na most, pa podviknu bre, izrezili nas i pred Bogom i pred ljudima. A meni stid neki crvenilo mi udarilo uši, evo i dan danas. Povrati se neka snaga, neka kuraž, krenemo ti mi u juriš, u osvajanju. Pa drž položaj vamo, drž položaj tamo, trči gore, dole, padoše, medni, bačivac. Ruda, manje, znam ja tu bitku bolje nego što bi trebalo da znam. Ajde,